Nalazimo se na planini Rožanj, koja je na oko kilometar nadmorske visine 987 metara. Nalazi se na tromeđi između Valjeva, Loznice i Ljubovije. Vrlo čudljiva planina, možete vidjeti da za dan se promeni 4 godine doba. Dobro, ovo je, možemo kažem, jedan od najlepših krajeva Srbije, zapada Srbije. Ako je tako, meni je još draže, još sam ja odrastao tu. Sjajan je pogled, možete primetili ste da vidi se maltene pola Srbije i ovaj, druga strana Republike Srpske, Bosne i Hercegovine, planina Ozren, Romanija, a sa druge strane se vidi Mačka Kamen, čak se vidi i elektrana u Obrenovcu. Dođem na ideju da aktiviram malo zbiljnije svoje mesto i ovaj svoj Rožanj i svoje selo i kupim stado koza. Preselim se u Beograd, sad živimo u Beogradu, dobio sam i drugo dete. Koliko? Dva i po meseca, da. Čerku, Koviljku, sin mi se zove Vukadin, supruga Nataša i sa mojim roditeljima. Jesam Vukadin. I sa tu prijateljima krenem u tu, kako da kažem, kozarsku glumačku priču. Tvoj glumački put tako je bio dosta, da kažemo, haotičan. Ti si krenuo... Živopisan maksimalno. Da, da. Ali, eto, okolnosti su takve bile da... Na predlog mog ujaka, on mi kaže, on radi u firmi, neko kaže, ajde, kaže, pošto je ovo vreme ovako kako je nezgodno i ko zna šta će se dešavati, možda da upišeš saobraćajnu školu, možda ti mogu ja pomoći nešto, a iz te škole kasnije možeš da upišeš bilo koji fakultet. I onda sam bio u domu, živio sam te 4 godine u srednjoškolskom domu u Zemunu, gde je bio studio glume i onda se inficiram glumom. I onda krenem na glumu. I kreneš prvo u Novi Sad? Krenem prvo u Beograd. A prvo u Beograd, da, dobro. Da. Sve me prime u izbor i ne prođem. I kada ajde u Novi Sad, ajde opet isto. Kod profesora Borisa Isakovića. I onda ne prođem. I on mi kaže, nemoj da odustaješ. Tako mi je dao neku podršku i ja onda odem na Cetinje. I tu se desi jedan presudan susret. Da, i profesor isto Bora Stepanović kaže meni, ja isto ne mislim da ti treba da odustaješ. Ja da sam na tvojom mestu, ja bi, eto, imaš sad Banja Luku. I ja bukvalno ranac i na voz i do Beograda, iz Beograda sedem na autobus i dođem u Banja Luku predveče. Ne znam ni da je akademija, ne znam ništa, ne znam gde ću da prenoćim, ništa bukvalno. I onda sam upisao akademiju, posle druge godine sam već bio angažovan, zahvaljujući stvarno sjajnom i baš sam i puno sam mu zahvalan. Puno mi je pomogao i ovako i dan danas imamo sjajan odnos Tihomiru Stanić. On je tad bio umetnički direktor u Narodnom pozorištu Republike Srpske. I moja prva predstava koju sam radio Magareće godine, igrao sam Baju Bajazita. I tu predstavu smo igrali blizu 100 puta. Bila je onako sjajna. Ja obožavam Branka Ćopića i prosto mislim da je on jedan od najznačajnijih i najkvalitetnijih pisaca na ovim prostorima. I posle druge godine, znači, sam krenuo honorarno. Kasnije su me zaposlili. Imao sam stalni radni odnos. Imao sam jako dobre uloge. Bukvalno sam nosio repertoar od... Mene publika ne zna, ova televizijska i filmska, iz tog perioda. Stvarno sam imao privilegiju da igram od Čehova, Molijera, Šekspira, do Ljubomira Simovića, Nušića, Kočića. I to je bio nekako baš onako značajan period za moje sazrevanje glumačko. Desila se televizija. Da. I serija Lud, zbunjen, normalan, preko noći donalo veliku popularnost, da, tako? Da, jeste, da. Zajedno sa Vojnom akademijom. Da. Skoro da je to išlo paralelno, tako? To je isto sudbinski, kako sam ja. Ja sam bio na castingu za film Neprijatelj, isto zahvaljujući Tihomiru Staniću koji me pozvao i Dejan Zečević je bio reditelj. I ja nisam prošao na tom castingu i Zečević kaže meni, možda će se raditi jedna serija, voleo bi, kaže, da ti, mislim da će tu biti uloga za tebe sjajna. I ja kako sam došao ovde u selo, ja ne nosim mobilni kad sam ovde, postavim ga i trebao sam da idem za Banja Luku, ja vidim propuštene pozive, neki iz Beograda brojevi, ja rekao, to je sigurno možda brat me zvao ili neko, ja se ne javim. I dođem u Banja Luku i sretnem pozorišnog reditelja Marka Misirača. I Marko kaže, što se ne javljaš, zvao te Zeka, sutra je casting, zadnji dan. I ja bukvalno sudbinski sretnem isto tog čoveka, vratim se na stanicu, sednem u 11:30 u noć na autobus, dođem u 5:30 ujutru. Umeđu vremenu se čujem sa Zekom, asistent njegov mi pošalje scenario. Ja prespavam u Beogradu i dođem na casting ujutru i eto tako dobijem ulogu da u Vojnoj akademiji Živojina Đakovića.
Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Ne bojte se, pa neće koza da ujede. Šta vam je? Ništa se ne brinite. Ajde. Ajde, jedi. Ajde. Šta ti je? Šta ti je? Ajde. Hoćete malo samo? Alo vam. Tako. Malo samo. Malo se odvojite. Je li to vaša koza? Jeste, moja koza. Kako se zove? Smiljana. Smiljana? Smiljana Đaković. A, Smiljana Đaković. A vi? Ja sam Živojin Đaković. A vi? Ko ste vi? Ja sam iz mesne zajednice. Imate li vi dozvolu za to? Ne treba dozvola. A, znači Smiljana i Živojin Đaković nema. Dobro. Jeste vi svesni da uništavate zbog koze gradsko zelenilo? Izvinite. Evo, izvinite. Doviđenja, komšija. Šta je značajno u celoj priči? Šta, koga moram da pomenem i kom je puno pomogao i kom i dan danas mnogo znači? I često odem na grob toj osobi, pošto živim blizu novog groblja na Slavojevom vencu. To je Duda Ćeramilac. To je jedna legenda, žena bez koje, jer ja sam bukvalno, eto kažem, odrastao u Gunjacima i Banja Luci, nemam ni nikoga i ona mi je tako nekako imala neki majčinski odnos prema meni i puno mi je pomogla. Možda je čak i ona jedan od ljudi koji je stala na stranu da bez razmišljanja ne dobijem i tu ulogu. A kako je bilo iskustvo u seriji Lud, zbunjen, normalan? Znate kako, to je kao mini Jugoslavija. Ali mislite, još uvek ljudi zovu Fufe? Da, jeste, jeste. Ljudi vole komediju, vole prosto da se rasterete gledajući neki program i taj homo ludeus je prisutan u ovom društvu i vole da gledaju neko tako, a ta serija je prosto pravi predstavnik toga. Ja sam u Sarajevu živao godinu i 8 mjeseci, odlazeći na periode snimanja i vraćajući se. I to je jedno fenomenalno iskustvo. Pre svega radeći sa Mustafom Nadarević. To je jedan takav... To što htjela ti pitam, legenda. Da, legenda, bukvalno. I njegov odnos prema partnerima i prema mladim kolegama je veličanstven. Ja zaista upoznao sam dosta kolega i kao i svaki čovjek različite ima stavove i različite potrebe i različite odnose, pozitivne i negativne, ali taj čovjek je zaista pravi pedagog. A jedan sjajan savjet koji sam dobio od pokojnog Pere Kralja, isto koga neizmjerno volim i cenim, je, išli smo jednom iz Banja Luke, igrali smo zajedno u predstavi Divlje meso. I vraćajući se njega, ja tad nisam radio ove serije, i njega zaustavljaju ljudi, slikaju se na pumpi, na granici. I ja pitam Pero, kako vama ovo, kako možete da se izborite? Pa kaže, zamisli kad bi ja rekao njima ne. Oni bi rekli, kakvi su ovi glumci? Ja ne volim, kaže, da preko mene cijela branša ima jednu etiketu. I to mi je bilo veličanstveno. Saslušaj me, molim te. Slušaj me, bio Desimir jutros. I zamisli, molim te, doveo nam neku kozu. Neki njegov stranački partner naručio kozu i otkazao i onda on zamolio da koza bude ovde kod nas dan, dva, dok on ne završi nešto u stranci. Jel me čuješ? Hm?
Kažem ti, gde si mi je doveo kozu? Ko? Desimirova Smiljka. Ko? Koza. Koza. Slatka, da, da, jeste, slatka, jeste, slatka. Ej, gde si Smiljka? Vidjeli smo. Ćamar. Studirao si filozofiju u jednom periodu svog života? Da, posle završetka akademije, eto, imao sam vremena i upišem filozofski fakultet isto u Banja Luci. Zašto filozofija? Kad se kaže filozof, to obično misle, jao, to je neki čovjek koji nešto tamo razmišlja i gnjavi, davi. Ali ja sam došao do zaključka, razmišljao sam između psihologije i filozofije. Sad u prostoj definiciji šta je psihologija, nauka o duši. Nekako sam video da po nastavnom planu i programu se toliko i ne pridržavaju toga, više nekako vezano za medicinu i za neke terapije i nije mi to. I onda odlučim na filozofski fakultet. Zašto? Zato što u dramskoj literaturi sva etika i estetika je u stvari izvor u zaključcima, a ti zaključci su u filozofiji. Kako vi objasnite sad neki lik je, kaže, ima karakteristike dobar, častan, čestit, uporan, vredan, negativan, zlonameran. Kako se te definicije objašnjavaju? Ja sam odgovore sve te našao negde i tražim i dan danas, mislim, i to je neka literatura koja je za ceo život u toj profesiji, u toj nauci. Trebao bi da radim film, sad je to u ovom našem poslu, planovi i realizacije planova. Ne, možda da se desi preko što da krenemo snimanje, možda se odloži za, ne znam ja. Imamo jedan sjajan tekst, Beograđani se zove, gde smo snimili jedno 25 minuta materijala. Dragan Jovanović i ja igramo braću, tako da je možda to najizvesnije da radim na letu. Tako da smo mi do pre 3 godine se bavili onako, što je karakteristično za zapadnu Srbiju, svega pomalo. Da bi pre 3 godine eto krenuli u kozarstvo i sad je to možda od zapadne Srbije najozbiljnija farma koza. Kad sam kupio koze, to je po kineskom kalendaru bila godina koza. Dovezli smo ih ovde, to je bio broj od 30 komada, kasnije smo uzeli još 20, sad eto ima 150 grla. Evo, to je jedna od štala gde su koze. Imamo još, eto, 4 objekta.
vidi blic. Pa vidi se, nema. A? A? Ovo je raj za koze. Do pre drugog svjetskog rata. I što se desilo? I onda su prosto bile zabranjene. Dva razloga postoje, to je da su uništavale šumarstvo i šume Jugoslavije tada. Drugi razlog je po mom, zato što sa kozom vi imate apsolutnu zaštitu. Prosto ne morate da koristite lekove. Koza je toliko zdrava životinja da je to neverovatno. I vi kad imate kozu i kad imate takvu bogatu prirodu i sve što, sve kulture koje ovaj kraj ima, vi ste malte ne nepotrebni ovim sistemima, ovim... Ne trebaju nam lekovi, da, to hoćeš da kažeš. Pa da, da. Znači, ne trebaju nam lekovi. Žene koje koriste kozje mleko, koziju surutku, samim tim vrše detoksikaciju, koža je lepša. Ovo je kozi kajmak, ovo je kozi sir, ovo je kobasica u kojoj ima domaćeg svinjskog mesa i kozijeg, a ovo je biofilizovan kozji sir. Najvažniji proizvodi zapravo su kozi mleko i surutka. Da, najvažniji je trenutno proizvod koji je najtraženiji jeste liofilizowana kozija surutka. I to je nešto što je prosto onako biser trenutno, i liofilizovan sir, liofilizovano mleko, ali eto, surutka je ta neka nešto što je na kupcima najzanimljivije, najznačajnije i široke socijalne slojeve od dece, sportista, ljudi koji hoću da vode računa o zdravlju i o tome šta unose u sebe. A ovaj kraj je prebogat raznim biljkama, malte ne moje koze jedu čajeve. I što se ovaj može primetiti i po ljudima koji konzumiraju sir, da prosto kvalitet je drugačiji. E, važno je, Branko, da kažemo i ova hrana njihova. Da, to je seno sa planine koje smo dovezli. Ovo, evo, pomirište, vidite. Da, da. To su prosto čajevi. Da, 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 cijela nevjerovatno. Prostorija, da, da, evo, po strukturi, pogledajte, vi imate od ove biljke do ove, pogledajte, evo, lisnate, ovo je divlja nana, ovaj, evo, pogledajte, ovo je kantarion, evo, hajdučka trava, koštan. Neverovatno. Eto, tako da je vrlo, vrlo raznolika biljna struktura. Kad sam po prirodi išao po terenu, uvidio sam koliko je bogatstvo tog biljnog sveta i raznovrsnost. I onda sam se opredelio i počeo da sakupljam i da proučavam. Majkina dušica. Toliko je ima, svuda, svi po njoj gazimo. Onda hajdučka trava, Ahilea millefolium. Našao sam neke podatke da planina Rožanj i taj potez dole prema mojoj farmi ima između 180 i 200 različitih biljaka, što za brst, što za košenje, što samim tim utiče na strukturu sira. Dobro, znamo koliko je zdravo kozje mleko i surutka, ali samo da pojasnim gledalcima šta je to zapravo liofilizacija. Kako je to proces? To je proces da iz kozje surutke se izvlači samo H2O, samo voda, da ona u sebi sadrži sve elemente kao tek obrana. Liofilizacija je tehnološki postupak za dehidraciju hrane na minusnim temperaturama. Inače, opšta prirodna je pojava da se voda na niskim temperaturama širi i odvaja se od suve mase. Liofilizacija koristi, znači, tu prirodnu pojavu, spušta temperaturu hrane na niske temperature, voda se odvaja i putem vakuma vodu izvlači i ostane suva materija u hrani u izvornom obliku kako je i ubačena. Na ovom primjeru ovdje imate kako se liofilizuje kozija surutka. Znači, kozija surutka se zaledi u ledene ploče,
onda se te ledene ploče ubace na ove police i onda se sve skupa gura u komoru gde vlada vakum i za 24 časa koliko traje postupak, sva voda se izvuče, ostane prah od kozije surutke u vašu onako izvornoj sadržaju kao što je ubačena. Zadržani su svi proteini, vitamini, enzime i sve ono što ima surutka i tako može da se čuva neograničeno. Šta je zanimljivo u mom slučaju kod kozarstva? Zanimljiva je stvar da ja liofilizujem koziju surutku. Da vi uzmete, kozija surutka je pomalo gadnog ukusa. Prosto je lako kvarljiva. Pasterizacijom je prosto učinjen greh nad kozijom surutkom, zato što pasterizacijom se dovede do 50 stepeni i tu se uništavaju te, da tako kažem, lekovite stvari u suruci. Ali liofilizacijom to sve apsolutno ostaje. I vi uzmete jednu kašiku, jednu mericu koja je u pakovanju. U prahu je surutka. Pa da, u prahu je. Znači, izvučen je H2O i ona je u prahu. I uzmete tu jednu kašicu i kao da ste uzeli decilitar sveže nepasterizovane kozije surutke. Kako uopšte je sad neko ko sluša ovaj naš razgovor? Dobro. Kako da počne se baviti? Kaže, nemam posla, e sad bi krenuo da kupim par koza, da uzem farmu negde ovde u zapadnoj Srbiji i da počnem da se bavim procesom liofilizacije. Gospodin Živorad Cvetković ima jednu jako zanimljivu ideju, a to je da gazdinstva oko Valjeva su izuzetno jeftina i pusta. To je jedan od razloga zašto sam i ja krenuo u kozarstvo. Sela su napuštena, ima toliko prostora za te životinje. I da se prosto ljudima podeli i kuća i mogućnost da rade, a da Centar za liofilizaciju, na primjer, to radi i prerađuje. Kad si pomenuo literaturu? Na primjer, karakterolog Jugoslovena Vladimir Dvorniković. Iako više je vezano za genetiku poreklo naroda na ovom prostoru, ali, na primjer, šta on, ja sam obimno delo, ogromno delo, sjajno delo i ja bih voleo da to bude obavezna literatura na fakultetu dramske umetnosti. Zašto? Objašnjava mentalitet ovog naroda, objašnjava način oblačenja, način konzumiranja hrane, muzika, odevni predmeti, kako da kažem, šara na odevnim predmetima. Od same karakterologije, definicije šta je karakter, pa do svih uticaja na i iz na čoveka postoji u tom delu. I kako bi se definisao naš karakter? Karakter je po Vladimiru Dvorniković, to je prevod karaktera je isklesati, izvajati, izvući, profilisati. A mi kao ljudi na ovom podnevlju imamo izuzetnu karakterologiju. Pogledajte samo po anatomiji. Imamo od plavih, žutih, smeđih ljudi, crnih, do, što on kaže, dinarskog, alpskog, do te tipologije koja je... A što Svidić kaže, kuća nam je na putu. Pa prosto su ljudi genetski se ukrštali. Jedna onako vrlo, vrlo živopisnost. Pa nije ni čudo što u svakoj branši posle određenog vremena ukrštanjem te genetike, te tolikog bogatstva se na svetskom nivou javi neki genije.